Rolling. Pobeda za Šabac, novi papiri, znači, dvije pobeda za Šabac. Ono što ja smatram jeste da se dogovaramo i na koji način se dogovaramo i kad se na lokalu. Tako da, evo, meni je izuzetno drago da smo partnera koji donosi jedan novi kvalitet i ono što bi... I moram da kažem da je ono što je suština i što Šabac razlikuje